Ćao Snežo, ti prilikom upoznavanja meni si se predstavila, ali hajde predstavi se i našim čitaocima. Ćao svima, ja sam Snežana Bogdanović, dolazim iz Bačkog Dobrog Polja, imam 25 godina, završila sam za kulinarskog tehničara. Rekla si mi čime se baviš? Trenutno sam nezaposlena, ali radila sam u menjačnici. E, ono što mene zanima jeste, mogu primetiti tvoj atraktivni izgled, i lepo izgledaš. Hvala puno. Zanima me, da li si radila nešto od nekih estetskih korekcija, zahvata? Pa radila sam grudi i neke sitne korekcije na licu. Zanima me, imaš li u planu da možda doradiš nešto? Pa za sada nemam ništa, ali može da se desi. Kao na primer, imaš li ideju? Pa možda bi grudi povećavala za godinu dve. Na koliko? Idemo, 850. Ma, 850. Ono što mene zanima jeste tvoj život. Kako si ti živela kao mala? Pa što znam, bilo je i lepih trenutaka i loših. Mislim, najloši trenutak koji mi se desio, to je kad sam oca izgubila. Tad sam baš bila povređena i jako sam se razočarala, jer kad me tata napustio, tu sam baš bila povređena. A reci mi, on je preminuo? Da, pre 6 godina. Od čega? Pa dijabetičar je bio. Mm-hmm. I koliko te to, kako si uspela da se izboriš i da staneš na noge? Mislim, to mi sada držim. Tako je, tako je. Naravno, mislim, on je u srcu i uvek će biti. Bilo mi je teško jedno godinu, dve. Kako si stala na noge? Pa tu su mi bili svi prijatelji, porodica, svi su mi bili podrška, tako da jednostavno moralo je tako. Život ide dalje. Reci mi, rekla si mi van kamera da si se opekla u solarijumu. Šta se desilo? Da. Kako pa si to uspela? Pa išla sam 25 minuta u solarium, a nisu mi rekli da su nove lampe. Iako sam se ispekla lice, nadam se da će me proći za 7 dana. Da, a šta su ti rekli lekari? Bila si kod lekara? Da. Pa ništa, strašno mažem neku mast, proći će me za 2-3 dana i to je to. Reci mi, što se tiče tvog privatnog života, zanima me, ima li nešto, neki tvoj bivši momak, da te drži u šaci sa nečim? Ne. Ima nešto što može da se sazna o tebi, a da ti ne bi voljela? Nema ništa. Neki eksplicitni snimak, fotografija? Ne volim to da radim. A reci mi, neko od bivših zadrugara na koga si bacila oko, malo pre si mi rekla, to jest u intervju sa još jednom učesnicom si rekla, ja bih voljela sudom za Filipa Cara, ali to je istina? Ha, ne znam da li bi voljela, ali simpatičan je. Znači možda Filip Car je negde tvoj? Ne bi baš Filipa, više bi Mensura. A više Mensura? Da. A šta ćeš ako uđe, na primer, Milica Veselinović, njegova bivša devojka? Će ti ona predstavljati problem da možda osvojiš Mensura ako bude bio tu? Pa ne bi da se meša. Neka uživaju oni. Mislim, oni nisu zajedno. Ne, oni nisu zajedno. Ako nisu zajedno, ali... pa ona neće prva ništa na silu. Ako on pokuša, neće se buniti. Aha. Zanima me intiman odnos pred kamerama. Kakav je tvoj stav o tome? Hoće... To nikako. A šta ćeš ako ti se desi? Pa, mislim da se neće desiti. Da, voljela bi da bude s Mensurom, pretpostavljam. Mensur je Mensur, ali... Jedan je Mensur, ali da? Da, ali ne bi baš voljela to pred kamerama, više kad bi izašla, to je već druga priča. Je li ima neko od bivših zadrugara da ti se javljao možda? Nema. Što mi ne deluješ tako uverljivo? Nema. Da sačekam još 10 sekundi pa ćeš da mi kažeš? Mislim, nema niko da mi se javlja, ima dosta ljudi da mi pišu, ko? Da me smaraju i tako. Niko ovako da je poznati, ovako kao inače što su pisali, ali ovako si... A šta ti pišu? Da li ulaziš u zadrugu... Ali te pišu nešto da ti nude brak? Ma nude mi se. Ili papire da se preseliš, novac da, neki. Da. Koja je najveća suma? Sve kuću? Da. A koja je najveća suma koju su ti ponudili? E pa sad stvarno ne znam, nisu mi novčano ništa nudili i više su ovako nekada... Da ti daju kuću? Ne, automobili. Jesi nekad prihvatila takav poklon? Ne, nikada. A od nekog bivšeg momka? Ne. Da ti bivši momak recimo kupi kola? Mislim kad sam bila u vezi, momak mi je uzimao auta i to. A šta je bilo sa tim momkom?
Niste više zajedno? Nismo zajedno. Već zbog čega? Duži period, pa nije jednostavno išlo, bio je jako ljubomoran i posesivan. Mislim, i ja sam takva, ali to je... Čekaj, i ti granice. Si takva? Da? Van granice? Šta si najluđe onda uradila u svom napadu ljubomore? Najgore što sam uradila je što mi se nije javljao dva puta na telefon i slomila sam mu auto. Auto si mu slomila? Da. Kako? Pa lepo, ušla sam u auto i slavila sam. Pa kako je, on, šta je on rekao na to? Pa nije mi ništa rekao, jer sam ja glumila da plačem. Glumila si da plačeš? Da, da me kao boli noga, ja izvinim. I onda sam fokusirao više na tvoju nogu nego na štetu od auta. Tako da si ti to sve verovatno... Iako je bila velika šteta. Bila velika šteta. Kolika šteta bila, znaš možda? 3-4 hiljade eura. Napravila si čoveku štetu od 3-4 hiljade eura samo zato što ti se nije dva puta javio na telefon. Da, da, da. Zamisli da me prevario, šta bi onda bilo? Pa šta bi uradila? Zapalila kuću. Kuću? Da. Ja, ništa. Pa nek se neko usudi sam. Reci mi, za sam kraj, šta bi imala da poručaš za drugarima? Koji će možda da vide ovaj intervju? Očekuje nas ludnica. Jel da? Da. Hvala ti mnogo. Ćao!